Predsednik Olimpijskog komiteta Božidar Maljković i predsednik Asocijacije Sport za sve Srbije Branko Vujović potpisali su u Beogradu memorandum o saradnji. Kroz programe koji imaju za cilj promociju sporta i zdravog načina života, ove dve institucije pokušat će da uključe što veći broj građana i rekreativaca u sportske aktivnosti. Ukoliko želimo zdravu, uspešnu naciju, nije važno samo da imamo vrhunske sportiste, važno je da stvorimo modalitet po kome će svi građani u Republici Srbiji od najmlađih do najstarijih i sve one ugrožene kategorije dobiti šansu da se bave sportom. Mi smo samo prošle godine obišli 25-26 gradova u našoj zemlji i izveli na trgove gradske negdje oko 50.000 dečaka i devojčica. 7 dana ranije potpisan je i memorandum o saradnji između Olimpijskog komiteta Srbije i Agencije za bezbednost saobraćaja. Želja je da se kroz zajedničke projekte posebno unapredi bezbednost dece biciklista, ali i svih ostalih učesnika u saobraćaju. Događaju je, pored potpisnika memoranduma Božidara Maljkovića i VD direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branka Stamatovića, prisustvovao i biciklista Ivan Stević, koji je 4 puta učestvovao na olimpijskim igrama.